I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jedan klip na kanalu Gobelja. Kao što po naslovu klipa vidite, danas smo znači na geto, danas ćemo da pogledamo kakav je server. Tako da ono, stavio sam anketu na Facebooku, 90 i nešto glasova imao geto, tako da je ubedljivo pobedio i rekao sam ko bude imao najviše glasova, snimit ću klip na tom serveru, tako da evo ga klip, braćo. Pre svega želim da svima čestitam Božić, znači lepo se danas provedite sa porodicom, uživajte, tako da ono, upadnite i na samp malo da se sprdamo i sve to, znači imat ćete braćo IP od geta dole u deskripciji. Tako da ono, možda upadnete sa drugarima da se sprdate, ono, vraću posle ručka, kao, znate, ovo, ono, i to, tako da ono. Kod mene je običaj inače da što radiš za Božić, radit ćeš cele godine, tako da ne morate pretarati sa sampom, ali i možete, boli vas kurac, iskreno, vraću, uživajte dok možete. Tako da ono, mi smo počeli se vozamo po serveru je sneg svuda pao, iako ga u real life-u nema. Bar kod mene, ali ono, geto pumpa, geto rad, braćo! Jako, jako, jako sam čekao ovaj klip da snimim. Nisam imao vremena, vidite i sami da nisam dugo izbacio, braćo. Tehnomanija, geto. Nisam dugo izbacio klip i sve to. Tako da ono, braćo. Inače, geto, sorry za thumbnail, braćo, morao sam malo da ubacim ono, bot connection i tako to, ali... Znate, braćo, da se sprdam, tako da ono, braćo, ovde je PD. Ali gde je PD, brate? Bukvalno, gde je PD, brate? Nije ovde PD, druže, ovde je samo ono sprdnja, brate, ovde je neki kao parkić, brate. Znači, PD nije ovde, iako ovaj pandur stoji ovde, brate, šta je ovo, brate? Ovo je park, aha, ovo je park, brate. Dobro, nema veze, braćo, znači, PD je na drugom mestu. Ali ne znam gde je, ali sad ćemo otkriti, braćo. Znači, ovde je opština, ajde uđemo u opštinu da vidimo i da vidimo ove top igrače. Verovatno je ovo top igrače, da, aktivnost. Ou, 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 620 sati igre, jebem li ti muku u pičku. Znači, braćo, možda počnemo da igramo na geto i da streamujemo na geto, bilo bi zanimljivo. Ono, brate, evo, rano je ujutru, brate, 9 sati, ima već 60 igrača, ono, jako je top. Znači, da server ima jako veliki potencijal. I drago mi je što se konačno otvorio. Evo ga šalter i možemo tu svašta da izvadimo. Skin, orga, kaznu, izlazak iz organizacije, la karta, la karta. Uspešno sam izvadio ličnu kartu, hvala. Posao, ne. Respawn vozila, ništa, brate. To ništa. E, ovo je lepo, brate, što nema samo VIP respawn vozila, nego možeš doći u opštinu, brate, platiš 2000 i respawna ti se vozilo, brate. Ono, pakica oružja im je stiga u hangar, top. E, dobro je, evo nam ga vozilo, nije nestalo, brate, to je bitno, to je bitno. Mada će se umrentati, verovatno, ali nema veze, brate. Idemo mi, braćo, da nađemo, braćo, PD, PD moramo da nađemo. Stavite prezime Gobelja, znači, stavite prezime Gobelja na serveru, verovatno ćemo uzeti neku organizaciju da se sprdamo i to. Samo da vidim šta je slobodno i da ćemo moći nešto da iščupamo. Tako da ono, braću, stavljajte slobodno prezime Gobelja da vidim da vam sredim veći početni stats malo, pošto je stats level 1 i 30.000, ja mislim, brate. Oh, shoot. Uplašio sam se. Geto bank, brate, geto banka, brate, geto bank, geto bank. Idemo ovamo, izađi, brate. Ajde da uđemo u banku, imamo tu i... bankomat, ajde da uđemo u banku. Sviđa mi se, braćo, što jesu klasične organizacije, jesu klasične ove, brate, ali su interijeri, brate, brutalni, brate. Kredit, geto bank, depozit, transfer, otvori račun. Otvori račun. PIN kod 9832. Sad ste videli PIN kod, sad ćete moći da me opljačkate. Mada nemam puno para. Šta je ovo, brate, lift, brate? To se malo preotvorilo, brate. Lift se malo preotvorio, ne znam ko je video, braćo, ali ono, vidjet ćete u snimku, brate. Šta imamo ovde? Ovde imamo kao ovu poslovnica, brate. I gore je pljačka, majke ti, brate.
Nećemo ulaziti ovamo jer imaju ovi senzori da nam ne jebu majku, da nas neko ne kila. Ali tu je, brate, pljačka rob, tako da to mi se sviđa što je na dva sprata i ovdje ogroman logo, znak, tako da mi se vrlo, vrlo simpatično, braćo. Vrlo simpatično ovdje stepenice, ali ovaj lift se otvorio malo pre, brate. Ovaj lift se otvorio malo pre. Dobro, to smo vidjeli, evo i ovdje neki dečaci stoje tu, razumeš sada, boli vas kurac. Boli vas kurac od upetu, brate. Idemo, brate, u kola, ulazimo. Ovdje će mi se respawnovati vozilo sigurno, jer sam uzeo samo na 5 minuta, kaha sam indijanac, ja, brate. Nema vez, će da nađemo negdje rent, brate. Evo ga, geto, braćo. Ovo, ne seri, brate, da se pomera, brate. Au, sviđa mi se, brate. Sviđa mi se. I ovo mi se sviđa, ovaj slogan mi se sviđa kod geta mnogo, brate. Crna odela, geto rad, brate. Evo, znao sam da će se respawnati, jel mogu da uzmem ovo, brate? Upalio svetlo. Ctrl. Vozilo koje pokušavate, ne možete... Marš! Sad moram da nađem čas vozilo, brate. Jel ima ovdje rent, brate? Kod marketa, jel ima rent, brate? Ajde, molim te da ima, brate. Ima kurac. Ima džoka, brate. Moram da idem do banke. Evo ga rent ovdje. Ovo je rent sigurno. Jeste. Rent veh. Rent veh, uzet ćemo njega. Uzet ćemo ga na 15 minuta sad da se ne izjebemo. E, tako. Šta kaže ovo? Sigurno tata, opa, nije. I ovdje je neki parkić, znači nema burga, znači da je klasika, nego je neki parkić ono odrađen što mi se jako sviđa. Ali i dalje ne znam gdje je PD GPS, vrati. Važne lokacije. Policija, vrati, policija. Ajde vidimo gdje je ta policija, vrati. Evo je policija, vrati. Nije, brate. Ovo je FBI, brate. Ovo je FBI, a policija je ovamo, brate. Idemo čas do policije da vidimo gdje je, brate. Tako da, ljudi moji, jako je simpatično. Moram da pogledam malo koje organizacije imaju, tako da možemo da uzmemo organizaciju i to. Lili, brate. Baš si Lili, brate. Tako da vidjet ćemo ono, braćo, možda uzmemo neku organizaciju da se sprdamo. Jako, jako je simpatičan server, tako da ono, braću, verovatno da ćemo uzeti organizaciju, tako da ono, evo ga PD, brate, znači, PD je ovdje, brate. I dobro je što GPRS dobijete odmah, brate, čim uđete na server. Pošto je to iskreno na onim serverima gdje mora da se kupi, brate, ono, Deno Ovailija zna, brate, gdje treba da kupi to, brate. Znači, ovdje možemo da izvadimo šta ima, brate. Dobro, pasoš. Pasoš. Uspešno ste izvadili pasoš. Specijalne tablice. Dozvola za oružje, brate. Nemate dovoljno novca, nema vas. Nemam dovoljno novca, fali mi, koliko mi fali, brate? Fali mi 40. Nema vas. Ne treba nam dozvola za oružje za sad, tako da ono, braću. 54 igrača je na serveru, simpatičan jako server i mislim da ima potencijal. I vidim da su stabilni dosta, tako da ono, možete da uživate jako u serveru, nema ono trzavica jer sad neće da radi server ili će se zatvoriti za 2 dana, tako da ono, braću. Kogod igra na geto, nek napiše dole, znači igram na geto i pustite, brate, nikove i sve to, možemo da napravimo nešto na geto, brate, i to. I vi koji niste, braćo, znači koji ne igrate, uđite, pogledajte, evo iz klipa vidite da je dosta okej server, braćo, nema ono, brate, nema sad smaranja ili tako nešto, braćo, znači treba da ima ovdje i negde kazino, to sam čuo da ima na geto, brate, sad ne znam gdje je tačno. Ali ono, ajde da ga zavrtimo jednom, brate. Ušće, brate, ušće shopping centar, jako, jako lepo odrađeno. Jako,
Mini Pani. Jako, jako lepo odrađeno, znači eto, 9 sati ujutro, braćo, Božić je, opet, deca, ono, spavaju i dalje, mislim, deca. Glupo što tako kažem, ali tako je, razumete, i opet je solidna brojka, znači da dosta ljudi i afka, tako da ono, braćo. Upadnite na geto, znači, eto, ja ću biti tu na serveru, da se sprdam s vama. Tako da ono, večeras možda, možda bre ovo, možda budem tu na serveru da se sprdamo i sve to. Pa ćemo negde preko sutra, nakon sutra stream da opalimo, braćo, i to. Tako da, ljubi vas brat sve, a mi se vidimo u sledećem klipu.